E tako sad, ja negdje duboko verujem, a i čula sam u svom okruženju, da bez obzira koliko je cela ova godina nekako teška, teška i za našu psihu, svakako, koliko god da su crni ovi dani i statistika koja nam svakodnevno izlazi, žene su te koje vole da se ulepšavaju i da lepo izgledaju. Makar to značilo da nigde sada nemaju priliku tako mnogo da se kreću, da ne idu na proslave, nema trenutno ni putovanja, ali prosto vole da su zadovoljne same sobom. Ja to u potpunosti, naravno, kao žena koja vodi računa o sebi, podržavam. A na ovu temu razgovarat ću danas i sa mojom gošćom, doktorkom Simonidom Popović. Ona je stomatolog, ali bavi se i estetskom medicinom. Simonida, dobrodošla. Prvi put u Vikendicu. Bolje vas našla. Hvala na pozivu. Jako sam sretna što, opet kažem, gomili tih nekih crnih vesti i statistike ili tako neizbežne priče prosto o koroni. Pričat ćemo i na jednu lepu temu, a to je tema ulepšavanja, koja je i danas, kao što rekao, složit ćeš u stvari ti sa mnom, ako je tako i iz tvog iskustva i tvoje prakse, prisutna je, bez obzira na celu tešku godinu koja je iza nas i ove dane u kojima smo i dalje, da žene trude se da vode računa o svom fizičkom izgledu i da dolaze u salon, tako ako ne zbog zuba, da se makar ulepšavaju estetski. Tako je, nama ženama je uvek važno da vodimo računa o sebi i to nije nikakva sramota, naprotiv, to je lepo. Zdravlje nije samo odsustvo bolesti, zdravlje je psihofizičko blagostanje i zato kad vodimo računa o sebi, mi pospešujemo svoje zdravlje, svoj dobar osjećaj. I to je suština estetske medicine. Apsolutno, mi u ovoj emisiji, to naši gledaoci dobro znaju, također promovišemo zdrave stilove života, počevalo tako od vežbanja, jednom nedeljno smo u teretani u Wonder Gym, gde mi našim gledaocima dajemo predloge da vežbaju, vode računa, samim tim i o svom zdravlju, tako stiče se imunitet, a onda kada sve to uskladimo, možemo doći i na ulepšavanje. Kaži mi, šta je to što žene negde danas najčešće vole da rade, kada je estetska medicina u pitanju, jer ja bi danas negde da na to stavimo. Akcija, ti zajedno radiš sa svojim ocem, ali tako? Tako je, u ordinaciji dr. Popović. Jeste, koja je dobro poznata našim zrnjenicima. Danas je tema estetska medicina, radimo sve intervencije, to su nehiruške intervencije estetske medicine, botoks, hialuronske filere, mezoterapiju, dermapen, biorevitalizaciju. To su sve procedure koje su izuzetno sigurne, bezbedne i proverene, pogotovo kad se radi sa najboljim materijalima i naravno u sterilnim uslovima, to se razumeo. E sad, ja sam čula da rade stomatolozi to, a možda ima nekih skeptika koji se pitaju zbog čega stomatolozi uopšte mogu da rade takve tretmane? Pre svega mi kao doktori stomatologije, kao i doktori medicine imamo pravo time da se bavimo. Ja kažem da mi stomatolozi imamo i predispoziciju time da se bavimo jer smo od starta u estetici lica. Dakle, osmeh nisu samo tvrda tkiva, samo zubi, to su i usne. Ne možemo uraditi idealan protetički rad, a ostaviti asimetrične usne. Tako da je to sve povezano. Pretpostavljam da sada kada dođu pacijenti stomatološki, ti daš i neki predlog šta bi mogla, naročito žene, da li tako urade? Već one same znaju. Kad žena nešto hoće da sazna, to sazna. Već dođe sa idejom. Šta je to što najčešće one žele, da kažemo, da promene, poboljšaju na svom licu? Da li su to te famozne usne koje danas čini se da svaka druga i devojka čak radi? U zavisnosti, raznolika je dob pacijentkinje koje se javljaju na upit za korekcije. Tu su pacijentkinje od 20 godina i od 60. Tako da kod tih mlađih pacijentkinja na lekaru je uloga da edukuje pacijentkinje da je sama mladost po sebi lepa, da ne treba preterivati, tako da obično radimo korekcije usana. Dok od starijih pacijentkinja fokusiramo se na brisanje godina, bora, svega onog što njima smeta. Ranije je bio trend popunjavati linijski samu boru, a danas se lice posmatra kao celina. Tako da ako je pacijentkinja došla sa željom da ubrizga filer u nazolabijalnu boru, recimo, mi ćemo joj predložiti da uradi lifting lica, ne hiruški lifting, koji će joj dati višestruko bolje efekte. Tako da zajedničkim dogovorom postižemo divne rezultate. Da, koristi se hialuron, ali tako? Od filera isključivo hialuron. Ranije se koristio kolagen koji je bio, izazivao je dosta alergije i moralo je da se radi alergološko ispitivanje pre svakog ubrizgavanja. Danas je to hialuron koji je jako siguran. U našoj ordinaciji koristimo samo registrovane, proverene materijale, hialuronske filere, koji su na tržištu preko 20 godina i sa njima zaista nema greške. Ali da pojasnimo onima koje možda nisu još ništa tako radile na sebi i koristile hialuron, šta je zapravo hialuron i kako telo reaguje na njega? Hialuron je prirodna supstanca i njega već imamo u organizmu. Zajedno sa elastinom i kolagenom čini vezivno tkivo. Hialuron je 56% u koži, a preostali postotak nalazi se u zglobovima, hrskavicama, tako da koža kada dobije hialuron, ona ne samo da bude
korigovana, već takođe i stimulisana, zato što hijaluron podstiče proizvodnju kolagena. Tako da sve i da se jednom samo uradi korekcija, koža može izgledati samo lepša, jer je dobila na hidriranosti. Hijaluron vezuje vodu, može jedan molekul hijalurona vezati do 1000 molekula vode, zato dobijemo tu jedrinu, svežinu. Ali ono što je negde mana hijalurona, tako da ne mislite sad jednom ste uradili, mirne ste ceo život. Tako je, to bi bilo lepo. To bi bilo idealno, možda nešto i smisle, ko zna, ali naravno kako koža, ali tako prosto i dalje, opušta se, stari kako god, a i hijaluron se, kako si rekla i sama, rastvara negde. Da, razgrađuje. U telu potrebno raditi, ili tako, s vremena na vreme, opet dodatne intervencije. Jeste, tako je, to je dobro što se hijaluron razgrađuje, ako se nekome ne dopadne rezultata, nismo imali taj slučaj. Takođe imamo i antidot, hijaluronidazu, koja je ubrizgavanjem rastvara u momentu hijaluron, ili za 24 časa izgledat ćete kao i pre aplikovanja hijalurona, a sam organizam će razgraditi hijaluron. E sad, zavisnosti koja je regija u pitanju. Ako je regija dobro vaskularizowana i pokretna, kao što su usne, tu će hijaluron, nažalost, kraće trajati. Ako je neka regija... Ili kao manje se smejte, ja? I manje pričajte i manje pijte. Što kod mene ne može biti slučaj, da. Ali recimo u temporalnoj regiji, koja se često radi radi skladnosti lica ili u jagodicama, hijaluron i tekako dugo traje. Pogotovo naknadnim ponavljanjem. Znači svakim sledećim aplikovanjem hijalurona on duže traje. I prosto je potrebno manje količine. Šta se dešava, Simonide, kada dođu devojke i žene, svejedno, i imaju neke možda malo tako apstraktne želje, što bi se reklo, možda u nekim slučajima i nije ih moguće ostvariti, ili znaju da preteraju, kako to negde žene na Balkanu iz nekog razloga preteraju, naročito sa tim volumenom usana. Šta im ti onda kažeš? Da li ti ipak daš savet da to izgleda što prirodnije ili uradiš ispune želje pacijenta, prosto. Da. Pa zavisi. Kod mene, na primjer, dolaze pacijentkinje koje su upoznate sa mojim radovima i znaju da su ti radovi prirodni. Dakle, ja samo naglašavam ono što je potrebno naglasiti na određenom licu. I svako lice je različito. Mislim da kod nas na Balkanu ima dosta tih korekcija koje su preekstendirane, ali su tako ima i više korekcija koje su prirodne i koje ni ne primetite. Tako da, to su dobre korekcije. Kod mene dolaze pacijentkinje zaista sa realnim zahtevima, a ako to nije slučaj, ja im lijepo objasnim. Kod mene najduže traju preglede anamneza, a samo bockanje traje do 5 minuta. A šta znači preglede anamneza? Ajde sa to. Kao i u svakoj grani medicine, najpre obavimo razgovor sa pacijentom. To je anamneza, pogotovo kod botulinum toksina, kod botoksa. Moramo ispitati sve alergije, koje lekove uzima, da li ima neke oboljenja, autoimuna, maligne bolesti. Naravno, trudnoće i dojenje su apsolutne kontraindikacije za rad. To ispitamo, zatim pregledamo. Vidimo koje su to strateške tačke na kojima treba aplikovati određeni materijal i dolazimo do rešenja. A šta bi ti sad, kao neko ko se bavi estetskom medicinom, rekla? Da li je dovoljno samo odraditi takve intervencije ili je preporučljiva posle i dodatna nega lice? Čini mi se da naše žene poneke, jel tako, odrade te prilično invazivne intervencije, ali se ne bave samom negom lice kasnije. Naravno da je važno i nega kod kuće, održavanje toga što smo uradili. Naravno da injektabilno aplikovanjem određenih supstanci u kožu ne možemo uraditi ništa loše, naprotiv, to je najbolja moguća nega. Jer krema je samo neki zaštitni sloj, to je samo 10% onoga što koža može da apsorbuje. Ali naravno održavanje kod kuće je neophodno, ne može bez toga. Bez toga ništa, kao u ostalom, tako i celog tela. Tako je. Da, e sad, ono što verujem, mnoge dame se pitaju, a da li koliko to košta, da li one to sebi mogu da priušte, šta bi ti rekla okvirno, koliko to može to prosječan neki budžet današnje žene da iznese, da se ulepšava kada je estetska medicina u pitanju? S obzirom na to da su najkvalitetniji materijali u pitanju, ja sam i sprem toga prilagodila cene, ali za naše tržište je sasvim, sasvim korektno. Mislim da nije nikakvo preterivanje i da svaka žena može to sebi da priušti. Baš zato imam različite brendove filera u svojoj ordinaciji, ali ono što im je zajedničko jeste da su svi registrovani u Agenciji za lekove Srbije. E sad ti tako da gledaš ljudi, recimo mene, odmah gledaš kao šta bi mogla kod nje da promeni. Nažalost, da, ali eto, kod tebe nema toga. Jeste čuli, još jednom, nema toga. Šalimo se malo, naravno. E sad, mi spominjamo sve vreme žene, ali ja vidim i znam i u svom okruženju primećujem da imamo tu i muškarce koje već eto neko vreme rade na svom estetskom, ali tako, izgledu i lica i koriste. Da, ne biste verovali koliko. Jel da? Ali imaju zrenjaninu? Imaju zrenjaninu, to nisu naravno korekcije usana, korekcije jagodica, više podočnjaci, botoks. Pošto ja radim u Novom Sadu, tamo recimo je rasprostranjenije to kod muškaraca. E sad si pomenula podočnjake. Kako se možemo rešiti podočnjaka?
Podočnjaci su većini žena problem, pa i muškaraca. Sad imamo dva tipa podočnjaka. Ukoliko su oni samo udubljeni i zatamljeni, mi možemo rešiti to hijaluronskim filerom. Ponekad samim aplikovanjem u regiju podočnjaka, a nekad u jagodicu, pa se indirektno povuče i podočnjak. A kada su vrećasti, kesasti, onda ipak je hirurgija indikacija. A šta se dešava sad ukoliko neko ima zaista dosta godina, nije do sad radio ili radila na sebi? Da li je kasno za takve intervencije ili su to možda već neki slučajevi za plastične operacije? Nije kasno, samo naravno treba ići postepeno. Postoji taj lifting u više tačaka, na strateškim tačkama se odradi hijaluron i onda postepeno nadograđujemo volumen. Ne može ništa odjednom. Dakle, ako neko nije radio botoks, ima sasvim naborano čelo, jedan tretman botoksa će ublažiti mimiku. Ali da dobijemo zaglađeno čelo, to možemo jedino postepenim korekcijama. Da, sad znam da možda nezahvalno pitanje sledeće, ali koja je ta neka donja granica od koje ti preporučaš i opet je pretpostavljam individualno zavisi od tipa kože, kada bi žene to konkretno, pa da kažemo, trebale već da počnu da i na taj način vode računa o svojoj koži, ukoliko žele da zadrže mladalački izgled. Da, da, botoks. Botoks, pa negde se kaže oko 30. godine, ali ako pacijentkinji smetaju određene bore sa 25, zavisi od života kakav je proživjela, to može biti i tad. Naravno, nema potrebe ispod 22. treće godine raditi botoks, nisam imala to zaista u praksi. Da li postoje ikakve kontraindikacije kada je to i botoks i hijaluron u pitanju? Da, naravno, postoje trudnoća dojenje, infekcija na mestu rada, autoimuna oboljenja, maligne bolesti, alergije. Alergije su retke, doduše to je jako dobro kod hijalurona i rešavaju se, kao što sam rekla, hijaluronidazom. I poslednje, ali ne najmanje važno, je nesporazumevanje sa doktorom. Ako niste iskreni prema doktoru, je li tako prilikom onog razgovora? Tako je, i morate da imate sličan pogled na lepo. Dakle, ako vaš doktor radi prirodne korekcije, a vi ne volite, to nije pravi izbor za vas. Sva sreća, ima dosta ljudi koji se time bave, pa za svakog ponaša. Eto i mi danas, nadam se da smo uspeli da promovišemo upravo tu prirodnu tako lepotu, da se zadrži negde na prirodan način taj mladalački izgled. Bićemo samim tim zadovoljnije same sa sobom, a potom tako i u svom okruženju ćemo tako zračiti. Hvala ti, Simonida, puno na ovom razgovoru. Hvala te, nadam da smo pomogli mnogo našim gledateljkama i gledaocima. Da, zašto da ne? A da ćemo uskoro možda i u tvom salonu, eto baš da se ordinaciji zapravo da se vidimo. Pa da vidimo i na licu mesta kako to izgleda. Tako je, dobrodošli ste uvek. Hvala ti. Prijatno.